Treba naučiti kako da primaš kritiku i daješ feedback. Kritika je dobra stvar, pomaže nam da budemo bolji, smanji ego i nauči da slušaš druge. Ovo je part 8 od 30 stvari koje sam naučio u 30 godina, objašnjenih u 30 sekundi. Ali bitna je namera. Ako vidiš da je iz dobre namere, razmisli sam o tome. Možda neko sa drugom perspektivom vidi bolje i šire. Nemoj biti kao konj koji samo gleda napred. Ti si govno! Puta škrbava usta. Jedna. Dođi vamo. Jedna. A namera je bitna i kad daješ feedback. Nemoj samo napušavati nekoga. Nemoj reći nešto samo da bi rekao nešto. Nego budi fin. Ali reci šta se treba reći. Pa nije na tebi kako će druga osoba da reaguje. I da, zajebi sandwich feedback. Nisi ćaci. Zaprati za naredne delove i bez brige. Ovaj sandwich je bio samo za video.